Danas se desilo nešto što su mnogi nešto priželjkivali, a to su njihovi lični interesi, koji su bili prožeti kroz privredu, odnosno korišćenje 1. maja za njihovu muku su uhvatili i mislim da je to jedna loša slika što koriste takvu situaciju da bi došli do nekih svojih ciljeva, a ciljevi su im jedino položaj, jedno mesto i tako dalje, gde bi oni možda vašarili po ovome gradu i radili šta hoće. Mi imamo stanje piratske privrede onako kako je. Sve je pokrenuto da se uradi nešto što se može uraditi. Da li su oni nešto od toga pokušali da urade? Nikada ništa. Imamo načelnika okruga koji ne zna ni gde se nalazi neko ministarstvo u Beogradu, a kamoli da priča o piratskoj privredi, ili koristi svoj prostor tamo, prostor koji je za sve građane i za interes ovoga grada, a kad baš u pitanju privreda, jer je on istorijni čovjek Vlade Republike Srbije, znači taj prostor bi se trebao koristiti upravo za te stvari, za privredu, za način kako da se pomogne, da se traže rešenje. Međutim, to se koristi za partijsko funkcionisanje, a svedoci smo svi ovoga perioda koje se dešavalo, i toliko tih laži izrečenih pre toga, i danas se pokazalo na samoj sednici, njihova snaga, odnosno onoliko su, koliko su, to su njih 20 koji su i bili. Zašto su to sve uradili, to oni sami treba da daju odgovor na to. Mislim da građani treba da traže od njih odgovor, a ja kažem da svi prvomajci koji s pravom očekuju i traže posao, jer su u vrlo, vrlo teškoj situaciji, da treba od njih sada traže ta rešenja o zapošljavanju koje su oni nudili odbornicima, a samo zarad svojih interesa, odnosno da bi oni ostvarili one ciljeve koji su naumili da ostvare. To nije dobro, ali neka traže tamo neke odgovore, a ne da koriste ljude da bi dolazili ispred opštine i tu njihovu muku iskazivali, a znaju dobro da ta situacija se ne rešava ovde, već u samom Beogradu. Napuštili su sednicu baš kad nisu ostvarili svoj cilj. Znači, taj njihov zahtev koji je bio prožet tema 1. maj, pa onda ajde da pričamo o piratskoj privredi, to prihvatamo, i onda na kraju su to pretočili u smene, znači u neke druge ciljeve, a videli smo da na tački dnevnog reda, kada je trebalo se priča o piratskoj privredi, da oni uopšte nisu ni pristali. Budžet koji je vrlo bitan za jedan grad, jednu opštinu, uopšte nisu bili prisutni. Normalno trebali su da budu prisutni, da daju sugestije, da daju odgovore na ono zašto su i tražili privatizacija 1. maja. Mahali su sa raznim papirima, mi imamo ovo dokaze, ove dokaze, one sad su na kraju pobegli. Znači, pobegli su pre toga da ne pričaju, jer im to nije bio cilj, bio im je cilj samo promocija njih, odnosno dobijanja nekih poena zarad nekog položaja.